Ψήξε που τσι αμάζες λέ. Βρέμε ε, σαν πόβετε, σαν μάμα να σε δρούζει να ε. Ρεξ, τουρμπο, σνάγκα. Γετνόρογα, τουρμπο, λέ. Κομμάδα, τουρμπο, αρά. Το πόκο, τουρμπο ραστέζανε! Μις μοντά, μηχανιτσκά, δρουζίνα φανταστικά, μις αν το μάτρο να σβέρε, το μηχανιτσκά δρουζίνα, γε! Όστρβο τουρμπο σπάιαλιτσε! Dobro jutro, mehaničke životinje! Dobro jutro, ostrovska slova! Važan zadatak vas očekuje danas! Vaše odredište je ostrvo Turbo Spajalice! Ostrvo Spajalica? Šta je to? Turbo spajalica provodi vrijeme spajajući stvari u parove. Zvuči zabavno. Obožavam da slažem parove. E, a šta su parovi? Parovi su dve stvari koje idu zajedno jer su iste. Naprimjer, imaš par ruku i par nogu. Moja ruka i moja noga su par. O, shvatam. Ova i ova ruka su par. Kapiram. Ali postoji jedan problem. Turbo spajalica je počela da spaja stvari koje ne pripadaju zajedno. To mi zvuči veoma čudno. I jeste čudno. Vaš zadatak je da pomognete turbo spajalici da počne pravilno da radi svoj posao. Družino, hoćete li moći? Mehanička družina može sve! Idemo! Idemo! Evo nas, ostrvo turbo spajalice. O ne, ovdje ništa nije kako treba. Lupa i rukavica. Pa to nije par. Turbo spajalica ima mnogo problema. Mehanička družino, moramo je pokazati šta treba sa čim da upari. Ja stvarno ne vidim šta je tu tako teško. Vidite? Papuča je par s klizaljkom. Ili nije? Izvini, Stopalko. Dozvoli da ti pomognem. Ovo je posao za moj genijalni um. Za ovu problematiku moraš biti veoma pametan. Ja baš i ne umem da slažem stvari. Ne brini, Stopalko. Ubrzo ćeš naučiti. Stvarno to misliš? Hvala ti, Rekse. Gledaj. Klizaljka, kockica, papuča, lupa, druga kockica, druga papuča, druga lupa... I leteća turbo rukavica. Mi treba samo da ih spojimo. Gledaj i uči. U redu, rukavice. Čekaj tamo dok ja dohvatim drugu. Nikada nećemo uspjeti da ih uparimo ako budu bežale od nas. Kako da uhvatimo leteću rukavicu? Leteća rukavica? Ovo je pravi posao za mene. Jednoroga! Turbo let! Juhu!
nogavice. Jednoroga, uspela si. Spojila si par, zbog čega je Turbo spajalica jako srećna. Sad samo treba da okupimo ostale. Mehanička družino, krenite sa spajanjem. Svaka čast! Opa, cupa, lupice! Bravo, Stopalko! Yeah! Idemo! Hej, drugari! Spojili smo papuče, rukavice, klizaljke! I lupe takođe! Šta je preostalo? Kockice! Treba da uhvatimo dve kockice! Nisam dovoljno brz da ih uhvatim. Neko mora da stigne one dve kockice. Neko super brz. Ja sam super brza. Mišica. Turbo brzina. Napred, mišice, napred! Baš je brza, mišice. Brza kao raketa. Nećeš mi pobeći ovaj put? Par kockica. Svaka čast, mišice. Spojili smo sve parove. Sada je Turbo spajalica videla kako se to radi. Svaka čast, društvo. Zadatak završen. O, Rekse... Da li turbo rukavica ide s turbo papučom? Šta se dešava? Zašto ta spajalica razdvaja parove koje smo mi spojili? Pitam se zašto turbo spajalica škilji. Možda ne vidi dobro? Upravo si, Stopalko, stvarno škilji. Kako da joj pomognemo? Znam! Trebaju joj naočari. Mislim da si u pravu, veliki. Mislim da joj trebaju naočari. Ali gde ovde sada nađemo naočari? Ova lupa stvarno uvećava stvari. Tako je, Stopalko. Ti si genije. Treba da iskoristimo ove lupe da pomognemo turbo spajalici da bolje vidi. A to je baš dobra ideja, ako mogu ja to da kažem. Znaš što, Palko, baš si pametno uvideo da turbo spajalici trebaju naočari i super si se setio da bi lupe mogle završiti taj posao. I, pa hvala ti, Komodo. Evo, društvo, sad smo spojili obe lupe. Treba samo da vidimo kako ćemo ih postaviti pred njene oči tako da ona može da vidi. Kako ćemo da ih podignemo čak tamo? Kako bi dopremili lupe skroz gore, neko će morati dobro da se protegne. Da, neko će morati dobro da se protegne. Neko ko je mnogo rastegljiv. Da, neko ko je mnogo rastegljiv. Čekajte malo, to sam ja. Ja sam pravi član družine za to. Stopalko! Turbo rastezanje! Kao super gumica. Opa! Uspelo je! Turbo spajalice spaja prave parove! Bile su joj neophodne te lupe. Svaka čast, veliki.
Da, baš svaka čast. Ne bismo rešili problem da nije bilo tebe. Hvala, Komodo. Ako ikad budeš imao problema sa spajanjem parova, javi mi se. Sad kad Turbo spajalica ima nove naočari, možda bismo mogli potražiti po ostrvu još stvari koje bi ona mogla da spoji. Družina, možemo li? Mehanička družina može sve!